Da pogledamo šta se radi u našoj umetničkoj radionici. Salvete se seckaju za dekupaž, bele jaje su oprane i skuvana. Sačekat ćemo još neko vreme da se ovo sve zalepi, ohladi do kraja, da vidimo šta nam treba za žutu, zelenu i narandžastu boju jaja, ali pre svega toga. Ovde imamo jednu divnu, slatku, milu i dragu devojčicu, zove se Emilija. Dođi, molim te, da nam pomogneš oko farbanja jaja. Dobro jutro, Emilije. Evo, samo ovde možeš da staneš kod Silvije i da pomaže da što pre završim. Dakle, koja je sledeća faza u koju ulazimo sa farbanjem jaja? Cecom. Ovo je lukovine. Mora još malo da odstoji, pa ćemo da izvedimo, obrišemo i uljem premažemo da bi dobili sjaj i stavimo u pravu korpicu i onda to prelepo izgleda. Ovde privodimo kraju dekupaž. Ovo mi je prelepo. Jeste, stvarno. Pravo je. Jel se vidi kako treba? To ćemo da ti poklonimo. Dobro, evo benefite rada na RTS-u. Silvija, mi dobro smo učinili. Evo, mi ćemo da šaramo, sad će ova devojčica nam pomogne. Emilije. Malo je nezgodno, lakše je kod kuće sigurno nego ovde, jer nismo se opremili baš najbolje. Ali, evo, pokušavamo da napravimo da bude raznih boja. Ne znam da će se to videti, ima da su meni sad i prljave ruke. Ako i jaje ne budu raznih boja, tvoje ruke jesu, tako da se uredu. Ne znam koliko dana će biti ovakvih boja, ali pratit ćemo. Nastavljamo dalje. A do kakvih sve važnih saznanja može da se dođe u